Mladene, juče je bila, ja bih rekao, uvertira pred utakmicu ovog vikenda. Radi se o finalu kupa na području regiona Istočne Srbije. Još jedan pekar u vitrinama nije zgoreg. Protivnik ekipa Levoča, rezultat 2-1 za vas. Tako je. Juče je, što kažete, uvertira da dobije ekipa i na samopouzdanju. Utakmica koja je mnogo značila, koja je na neki način mač s dve oštrice, da ne dođe do povrede, da sačuvamo ekipu. Opet smo Andrijanu Pejčić poštedili celu utakmicu, nije igrala. Skockali smo ekipu, bili smo kompletni, Leu sam pustio kasnije malo. Odigrali smo jedan dobar meč, takmičarski, pravo finale. Bili bolji i zasluženo pobedili Rekovac i mislim da u dobrom raspoloženju čekamo ekipu napretka i da favorizujem svoju ekipu, da imamo sad sve i Andrijana će da bude u sastav i očekujem tri boda. Levač u prvenstvu, kako ste igrali s njima? Levač u prvenstvu smo dobili 1-0 pre, mislim da je bilo drugo kolo, tri nedelje već je prošlo, 1-0, Andrijana Pejčić je dala gol. Radi se o jednoj tvrdoj, veoma nezgodnoj ekipi, iskusnoj, koja je satkana od starih iskusnih igračica i juče su to pokazale, mada mi smo bili juče bolji i zasluženo pobedili. Dobro je, kako si rekao na početku, dobra injekcija, dobra za atmosferu pred meč koji sledi, jer ulazite u finiš i svaka utakmica za vas bit će finala. Tako je, još jedno finale u subotu. Da. Gradski stadion od 16 časova. Što kažete, svaka naredna utakmica je nama finale. Sad smo plus izborili kup. Mislim da 20. aprila je osminu Kupa Srbije. Sad je to već u glavni žep smo upali. Igramo protiv Zemuna na Adi. Opet još jedna obaveza, ali kad si stigao do finala ne možeš da kažeš deci nećeš da igraš. Znači, zašle su, borile su se. Ako takav pristup imamo i takve glave, tako da namestimo glave, dobijamo i Kruševac, ja sam siguran. Za devojčice koje nemaju mnogo godina, svaki pehar, svaka medalja, svaka pobeda je zlata vredna, tako da i ovo juče zaista bilo lepo. Tako je, tako je. Mi smo ponovili uspeh. Mi smo 2019. mislim osvojili taj pehar. Tad smo bili još druga liga. Pobedili Napredak u Kruševcu 0-2. Posle toga nam je došao Spartak, ali pravi Spartak i dao nam 14 u Pirotu. Da. I moram da ih pohvalim. Ja sam juče uveče bio u hali. One su pravo sa utakmice došle, igrale za svoju ekonomsku školu i ubedljiv rezultat, mislim da je bilo 8-0. Tako je, devojčice su nakon završenog finala, koje je bilo do 5:30, spremile se i otišle. To su Maša Đunić, Bojana Bečić, Lea Pančev, koje igraju, koje su igrale utakmicu, koje predstavljaju ekonomsku školu i na drugoj strani koje predstavljaju tehničku školu Danijela Ignjatović i Jana Pečić, koje su i takođe juče igrale, otišle i odigrale i za školu jednu utakmicu, njima svaka čast. Ne, ali tu se vidi. Vole da, futbol, vole sport i to je to. Tako je. Ti znaš, u malom futbolu se vidi tamo koča, igra, primanja lopte, a to se kod njih videlo i pravile su razliku, što znači da su tehnički obučene. Na tome sam želeo da bacim akcenat. Tako je. Devojčice koje prođu u moju školu futbala, da kažem, moraju sve tehniku da savladaju da bi mogle da igraju futbal na nekom tom nivou. Kasnije s godinama dođe i ta agresivnost i čvrstina i iskustvo. Maša Đunić već dve godine igra prvu ligu, sad je kapiten, ima to iskustvo, malo iskusnija. One su već bile na republičkom takmičenju s ekonomskom školom pre 3-4 godine. Mislim da su bile prvi srednje, osvojile drugo mesto tad. Tako da za to za njih ništa nije novo i sad očekujem da se plasiraju jer imaju dobru ekipu. Dobro, čekamo vikend i nadamo se pobedi. Čekamo vikend, zdravi smo za sada, očekujem da izađe najjača ekipa, najjači mogući sastav. Andrijana me i juče terala da igra, nisam joj dao uopšte, pošto je odradila trening, trčala, radila s loptom, može, ali nisam smeo da rizikujem.
pustio sam devojke koje su bile 100% spremne i izgarale na terenu. Mi očekujemo isto to da uradimo i u subotu. Ali interesantan detalj, u subotu dve veoma kvalitetne ženske ekipe igraju utakmice biti ili ne biti. Gimnazijalac košarkašice i vi, tako da ovaj vikend je u znaku ženskog sporta. Navijat ćemo. Tako i Vladica, moj kolega i dobar prijatelj pre svega, i u istoj situaciji kao i ja. Mučimo, imamo istu muku, mučimo iste muke. Trenirati... Tako da znam da je njemu utakmica bitna i meni bitna. Juče dolazio da gleda, da bodri ženski fudbalski klub. Ja ću to da mu uzvratim, da idem da gledam košarku. Povedite celu ekipu, neka navijaju. Pomažemo jedan drugome. Povedite celu ekipu, neka navijaju. Tako je, tako je.